Ćao, Terza, kako si? Ćao, pa evo, ispao sam prvi, što se kaže. Probio si led. Kako? Probio si led. Da, probio sam led i drago mi što sam ispao prvi, pošto je, znaš, svi su sad gledali, početak je najbitniji, nekako i kraj. Uh-huh. Pa sad malo, kad su mi se slegli utisci, dobro se osjećam, video sam burazera, tašta mi je tu, s njom sam pričao, malo sam s burazerom pričao o tim nekim izjavama, da li je vamo tamo govorio nešto loše u vezi Milice, u vezi našeg odnosa, ko što je tad kad je to nešto izjavljivao pre 6 mjeseci kad smo pravili one katastrofalne svađe i uvrede, što je i normalno, ko će to normalno da podrži, niko. A niko nije znao da će doći do ovoga sad što je došlo do bebe i do naše promjene drastične, kao da su neke druge dve osobe u pitanju. Sad mogu da kažem da sam nekako srećan što sam izašao, što je Milica tu, što smo se promijenili, što beba napreduje i tako. A kaže, pričao si sa tvojima, jel oni podržavaju sve? Da, podržavaju, sad je sve super, sve normalno, ono kao da nema mesta kao kući, to su, kažu burazeri iz konteksta, sve izlačili su te neke rečenice, ali normalno da nas podržavaju, da živjet ćemo kod mene kući, to samo treba da spremim taj sprat za nas. Sad ja izašao sam pa ću polako, da, mislim, jako ću da udari. Jesi očekivao da ćeš da gurati do finala? Pa jesam, iskreno jesam. Mislim da sam, prošle godine sam bio, eto, 7 nedelja, ajde, ušao sam, oni su bili već tu 6 mjeseci, jako težak to da uđe neko tako kad uđe sa strane. Videli su da ima u meni, ja sam za ovo, ja sam pozitivan, lud, zanimljiv, ovdje sam pokazao sve i koliko sam i dobar momak, kvalitetan, svakom sam pomogao, svakom kog sam izvređao sam se sutradan izvinio. Pomagao sam bukvalno svima, ili to vizije sam izgrmeo, bukvalno sam poštovao pravila, ustajao, nisam ništa slomio, što je najbitnije kad dođeš ovaj reality, svađao sam se, ma sve su vidjeli od mene, bukvalno i napravio sam čak i dete. Tvoj susret sa taštom je baš onako bio zapažen, da. Jesi li očekivao da će tako da izgleda? Da. Zato što mi kad smo bili najveći svađama, ona nas podržavala. Uh-huh. Ja sam, kad je bila za novu godinu, ona došla, ja sam njoj rekao, ja se vama izvinjavam, eto, kad vas uvredim nekad, to je, znate kako, zatvoren prostor, svađe, užas. I ona je nas i tad podržavala, sad je ona došla isto, normalno, ja sam kleknuo, izvinio se kao njen, šta ja njoj da dođem, zet, uh-huh. Jel' tako? Tako je, da. Tako da sam to uradio, ne sad ono kao tu zbog kamera ili nešto, nego stvarno tako osjećam. Htio sam kad budem bio kod nje, otišao kući da zazvonim, da kažem da ona otvori vrata, kupim buket cveća i da kleknem i da se izvinim. To sam ja, takav sam i to je to. Sad super je, nema šta, ona je malo i zaplakala, drago je bilo. Kleknuo si ispred tašte, a kad možemo da očekujemo da ćeš ispred Milice? Ubrzo, bit ćete obavešteni, znači baš brzo. Je li neka svadba u planu? Pa jeste, ali sad, znaš kako, ništa ne znam, bukvalno smo sad izašli, šta će da bude u ovih par dana, da vidim ja kako šta. Iskreno ne bi voleo možda sad, pošto je trudna. Mislim, ja sam to želeo, ali ona sad tu, znaš, hoće se opusti da igra, ovamo tamo. Veritba će biti 100%. Neću da otkrivam ništa dati, moću da vidim šta i kako je, da ja to smislim lepo. Hoćeš da nam otkriješ bar neki detalj, šta imaš u planu? Pa bit će ono restoran, ona neće to normalno ništa znati, ali sad će vjerovatno znati, neće znati datum što je bitno. Mm-hmm. Tu će biti njeni prijatelji, drugarice, drugari, majka, rodbina tu koja još, nemam pojma, moji drugari isto. Mm-hmm. Tako ćemo napravimo muzika da bude i normalno ide pesma i pod sjajem ružičastih zvezda će da bude. Mm-hmm. Tako da kad ona bude ulazila, tako ja to nešto planiram. Mm-hmm. Eto, vidit ćemo se. A vas dvoje ste imali brojne svađe u realitiju, kako sad sa ove distance gledaš na taj period? Užas, kad smo gledali uspomene, ja sam se, majke mi, ono, sramota me bilo nekih situacija, baš sam se osjećao kao indijanci smo se ponašali. Užas, te svađe, to,
ta vređanja. Sad kad vidim sad ovo, posljednjih 3 mjeseca, kad je saznala da je trudna, ja ne mogu da verujem da smo mi ovakvi. Majke, da sam ja. Mislim, to sam ja, u biti sam takav. Napolje se ne svađa napolje, ne mu zatvara prostor, provokator, ludaci. A svi se bore, svi se lože, svi... svađa se s tobom, gleda u kameru da li ga snima, znaš. Ti deluješ... Jer si energije koji onako deluju normalno, mislim... Pa jesam, ja smatram za sebe... Izborio si se sa svim tim ludostima tamo. Pa jesam, znaš šta, bilo je teško, jako teško, znaš, 10 i pol mjeseci si ovde, 24 sata si s nekim, preko 9000 sati si u istom prostoru. Pa kako si ti to uspio sve da izražiš? Pa znaš kako, ja imam jaku glavu, sportista sam bio, znaš, naštelovao sam svoju glavu, imao sam ja situacija ozbiljnih, znaš, ali nemam ja to u sebi da nekog da priđem da ga udarim, nisam taj dečko. Mogu da se postavljam, da se izređam, ali da nekog udarim nisam, tako da se diskvalifikujem nešto, razmišljam, imam porodicu, sve ja zavijem crno 50.000 evra, 100.000 evra, razumijem, pa treba dolazi možda ako me zovu da to vraćam, šta, 2 godine života izgubi da bi vratio dug. Znaš, ovako, polako, nešto kapne, razumiješ, tako da... Normalna sam dečko, tako mi znaju napraviš. Kakav ćeš otac biti? Najbolji na svijetu, 100%. Super tata što sam dobio majicu, ona super, takav će biti, sigurno. Jeva, kaži nam za kraj, da li bi voleo devojčicu ili dečaka? Pa ja to kao uvijek govori, kao nije bitno biti naš, nek je živo i zdravo, pa jeste tako, nek je živo i zdravo, ali eto Milica, onako, dečak, pa eto i dečak. Jeste pričali o imenu? E, pa za devojčicu će 100% biti Janja. A dečaka još nismo, nešto Teodor, Lazar, neko vidjet ćemo, ne znam još, ono, znaš, odlučit ću ja to. Ima vremena. Da, ali za Janju smo se odmah dogovorili. Hvala ti najlepše. Hvala.